Ivo Senković i Aga od Ribnika. Knjigu piše Aga od Ribnika, pa je šalje Senkoviću Đurđu. O junače, Senkoviću Đurđu, ja sam čuo i ljudi mi kažu da si dobar junak od Mejdana. A i mene nekudi družina. Ako s Đurđu, junak od Mejdana i od sablje britke, hodi k meni pod bela ribnika. Hod na Mejdan da se ogledamo. Ako Đurđu na Mejdana nećeš, predi meni gaće i košulju, nek ja znadem da si mi pokoran. Gleda knjigu Senkoviću Đurđe. Gleda knjigu, a suze proliva. Al ga pita Senkoviću Ivo: roditelju, što suze prolivaš? Dosad su ti knjige dolazile i kroz tvoje ruke prolazile, ali nisi suza prolivao. Al besedi Đurađ Senkoviću: drago čedo Senkoviću Ivo, jesu dosad knjige dolazile, ali ovakva nigda došla nije. Ako li je kad i došla vaka, a baba je onda mlađi bio, pa se nije od knjiga plašio. Ovo je knjiga Age od Ribnika. Aga mene na Mejdan zaziva. Ja sam, sine, vrlo ostario. Ne mogu se ni konja držati, kamol terat po Mejdanu s Turci. A presti se nisam naučio. Turkom presti ne mogu košulja. Al besedi Senkoviću Iva: roditelju Senkoviću Đurđu, ako s babo ostario vrlo, te ne možeš na Mejdan izići. Od Boga si mene isprosio, Bog je mene tebi poklonio. Ja ću, babo, na Mejdan izići. Hoću tvoju zameniti glavu. Al mu Đurađ poče besediti: drago čedo Senkoviću Ivo, možeš, sine, na Mejdan izići. Otići ćeš, ali mi doći nećeš. Jer si, sine, jako nerazuman. Još ti nema ni 16 leta. A Turčin je junak od Mejdana, da mu nema u krajini para. Na njemu je ruvo strahovito, risovina i samurovina, a na konju sama međedina. Bojno koplje, vukom pokrojeno. Sama ćeš se ruva poplašiti, a kamoli kad podvikne Turčin i pocikne konjic po Turčinom. Od straha ćeš pasti sa konjica i svoju ćeš izgubiti glavu. Pa štoć tužen posle tebe baba? Kol će babu hlebom dohraniti? Kol po smrti stara sahraniti? Al govori Senkoviću Ivo: što b se babo ruva poplašio? Ja se ne bojim ni živa kurjaka, kamoli mrtvih kožetina. Ako može Turčin podviknuti, i ja mogu babo podviknuti. Već daj meni testir i blagoslov da Turčinu na Mejdan iziđem. Dok je babo tvoga čeda Ive, nećeš Turkom ti presti košulja. To se Đurđu na ino ne može. Svog mu dobra Doru osedlao. Doru sedla ispod grive ljubi. Ao Doro, vrlo dobro moje, dostali smo Doro vojevali, iz Turaka roblje izvodili, od Turaka glava donosili. Sad sam, Doro, ostario vrlo, ja ne mogu više vojevati. Sad te šiljem s glavom nerazumnom, sa Ivanom, sa jedinim sinom. Iva i Doro, glava nerazumna. Čuvaj, Doro, moje čedo Ivu.
pa Ivana opravio lepo. Sve mu svoje ruvo obukao i svoju mu sablju pripasao, pa Ivana lepo svetovao. Ao, Ivo, moje čedo drago, pođi, sine, u dobri čas pošo. Tamo, sine, dobre sreće bio. Bog te zdravo i mirno nosio, od dušmanske ruke zaklonio, grdne rane i ruke dušmanske. I krepka ti desna ruka bila, i oštra ti britka sablja bila, slobodne ti očina turčina. Kad ti dođeš pod ribnika bela, ti se nemoj poplašiti, sine. Oštro gledaj, a oštro besedi. Oštro agu na mejdan zazivaj. Kad s turčinom na mejdan iziđeš, nemoj Dore uzdom zabuniti, jer sam Doru boju naučio. Vešt je Dora boju i mejdanu. Dora će te sobom zaklanjati, ispod britke sablje uklanjati. A kad Ivan blagoslov primio, ljubi babu u skut i u ruku i u zemlju gdje on čizmom staje, staru majku celiva u ruku. Prostite mi, moji roditelji. Pa se Iva konja prihvatio, pa na mejdan ode pevajući. Roditelji ostaše plačući. Kad je bio na polju ribničkom, ugleda se jedan šator beli. Pred šatorom koplja udarena, a za koplja konji povezani. Pod šatorom aga od ribnika. Sedi aga, pije malvasiju. S njime piju dva pašina sina. Kad je Dorat konje ugledao, zavrištao Dorat pod Ivanom, al besede dva pašina sina. Gospodine ago od ribnika, eto starca Senkovića Đurđa, sad ćeš ago izgubiti glavu. Danas ćeš se s nama rastanuti. Kad pogleda aga od ribnika, al ugleda Senkovića i Ivu. Ne bojte se, moja braćo draga, ovo nije Đurađ Senkoviću, već je ovo Senkoviću i Iva. Uzo čas ga baba opravio. Ludo ti će danas poginuti. Al ga braćo pogubiti neću. Jer je Iva dete nerazumno, već ga hoću živa uhvatiti. A u Đurđa mnogo kažu blaga. Zanću uzet 6 tovara blaga. U tom Iva pred šatora dođe. Božju pomoć Turkom nazivao. Božja pomoć, ribničani Turci. Lepo Turci pomoć prihvatiše. Zdrav junače, Senkoviću Ivo. Ko je dobro, Senkoviću Ivo? Ko je dobro? Što si do nas došao? Al besedi Senkoviću Ivo. Ko je ovde aga od ribnika? Neka meni na mejdan iziđe. Agine mi knjige dosadiše. Roditelja na mejdan zaziva. Roditelj je vrlo ostario. On ne može na mejdan izići. Ja sam došao za mog roditelja. Al besedi aga od ribnika. Man se, Ivo, vraga i mejdana. Još mejdana ni vidio nisi, a kamoli da si izlazio. Već hod, Ivo, da pijemo vino. Grehota je tebe pogubiti, jer si teke na svete nastanuo. Već se predaj, Senkoviću Ivo, i bez rane i bez mrtve glave. A evo ti tvrdu veru dajem da ti ništa učiniti neću. U tvog babe mnogo kažu blaga. Podaj blago, pa otkupi glavu. Al besedi Senkoviću Ivo. O Turčine, ago od ribnika, nisam došao da ti se predajem, već sam došao da se ogledamo i junački mejdan podelimo. Već na mejdan, ako žena nisi, jer mi nije dugo za stajanje. Ciknu aga kano zmija ljuta, pa on skoči na noge junačke, pa se dobra vranca prihvatio, pa besedi
Aga od ribnika. O junače, Senkoviću Ivo, igraj konja pa udri na mene. Al besedi Senkoviću Iva. O Turčine, Ago od ribnika. Ja sam Oga zamorio Doru iz daleke zemlje putujući, pa ne mogu Doru zaigrati. Već ti hoću stati na Belegu. Igraj, vranca, pa udri na mene. S Belege se ukloniti neću. Junački ću tebe dočekati. To Turčinu vrlo milo bilo, pa razigra vranca po mejdanu, pa potrže bojno koplje oštro, pa poviknu kao zmaj planinski. Drž se dobro, Senkoviću Ivo. Nemoj reći da je prijevara. Na Ivana juriš učinio. Gleda kopljem u srce junaka. Kleče dorat u zelenu travu. Ivu koplje visoko nadmaši. Ne može mu kalpak oboriti, a kamoli raniti junaka. Manu sabljom Senkoviću Iva. Agi koplje do ruke proseče. A kad vidi Aga od ribnika da mu ništa nema od mejdana, dade pleća stade bjegati, da uteče u bela ribnika. Za njim Iva napusti dorata. Koliko se dorat umorio, brzo dorat vranca sastigao, na sapi mu glavu naslonio. Agi kida kite na pojasu. Al besedi Aga od ribnika. Bože mili, gde ću poginuti od junaka da bih poginuo? Ne bi meni ni po ja da bilo, već od dobra konja Ivanova. Ali je Ivan dete nerazumno. On se sabljom nemaša Turčina, neće njemu da odseče glavu, već je radi da uhvati živa, da ga vodi babi za poštenje. U tom Turčin puške dosetio, preko sebe pušku opalio, al Bog dade ne pogodi Ive, već dorata među oči čarne. Pade dorat u zelenu travu. A Ivan se na noge dočeka, a kad vidi Aga od ribnika da Ivana s konjem rastavio, vrati vranca natrag na Ivana. Što sad misliš, Senkoviću Ivo? Što sad misliš, čemu li se nadaš? S dobrim sam te Dorom rastavio, već predaj se, Senkoviću Ivo. Robom ikad, a grobom nikada. Cići Ivan ka i zmija ljuta. O Turčine, Ago od ribnika, živ se tebi ja predati neću. Ako si me s konjem rastavio, sa sabljom me rastavio nisi. Evo sablje roditelja moga koja je dosta na mejdanu bila. Ocekla je dosta turskih glava. Bog je dobar i danas će tvoju. Ciknu Turčin koji zmija ljuta. Nateruje vranca na Ivana. Ali je Ivan, junak od mejdana, ne htede se s puta ukloniti, ni Turčinu htede pokoriti, već junački čeka na mejdanu. Manu sabljom i desnicom rukom. Dobru vrancu glavu ocekao. Pade vranac i pritište Agu. Nasmeja se Senkoviću Ivo. Što sad misliš, Ago od ribnika? Što sad misliš? Čemu li se nadaš? Poče Aga Ivu pratimiti. Bogom, brate Senkoviću Ivo, nemoj mene danas pogubiti. Išti blaga koliko ti drago. Al besedi Senkoviću Iva. Volim tvoju jednu mrtvu glavu nego blago cara čestitoga. Manu sabljom odseče mu glavu. Metnu glavu u Jankesu pasu. Brže Sage poskida odelo, Sage skide, na sebe obuče. Ugledaše dva pašina sina gdje pogibe Aga od ribnika, pak besede dva pašina sina. Da dušmana živa ne pustimo, da mi našeg Agu osvetimo. Brzo Turci konje usedoše, pa Ivana brzo poteraše,
beži Ivan, kako gorsko zvere, dok Bog dade u goru zamače. Eto Turkom, nevolje velike. Na konjma ga terati ne mogu. Dobre Turci konje odsedoše, pa za jelu konje povezaše, pak pešice teraju u Ivana. Ali je mudra glava u Ivana. On je Turkom oči zavarao. Dokle njega protrčaše Turci, onda se Ivan konjma povratio, pa odreši dva konja viteza, jednog jaše, a drugoga vodi. Kliče Iva kroz lug popevati. Hvala Turci dva, pašina sina, koji mi danas konje pokloniste. Kad začuše dva pašina sina, brže trče na drum pred Ivana, ali na drum ne smeše izići, već izgore bratiše Ivana. Bogom, brate Senkoviću Ivo, vrati nama dva konja viteza, daćemo ti 600 dukata. Al besedi Senkoviću Iva. Ne budalte dva pašina sina. Volim ova dva konja viteza nego blago od vašeg ribnika. Ne mogu vas kroz goru terati. Ne bi vama konji trebovali. Eno vama vranca i dorata kojih nije na kraj ni bilo. Ode Ivan dvoru pevajući. Ostaš Turci u gori plačući. Kad je Ivan blizu dvora bio, ugleda ga stara mila majka, pa svog sina poznati ne može, jer je Ivan ruvo promenio ruvo i konjica, pak zapišta kao ljuta zmija, proli suze niz bijelo lice. Ona trči u dvorove Đurđu. Jao, Đurđu, dragi gospodaru, u zo čas i Ivu opravio da zameni glavu. Ivo nam je tamo poginuo. Evo ide aga od ribnika. Sad će naše dvore poharati, a nas hoće Đurđu zarobiti da pod starost služimo Turčina. A kad Đurađ saslušao reči, proli suze niz junačko lice, pak on džipi na noge junačke, pak pripasa mača zelenoga, pak on brže na čajre trči te uhvati staru bedeviju, ne ima kade da sedlom osedla, već se goloj na ramena baci, pak izleti Đurađ pred Ivana. Al svog sina poznati ne može, jer je Ivo ruvo promenio konja i odelo, pak povika Senkoviću Đurđu. Stani, kujo, ago od ribnika. Lasno ti je dete pogubiti, kome nema ni 16 leta, al hod, ago, te pogubi starca. Al besedi Senkoviću Ivo. Bog mi s tobom, roditelju Đurđu. Nisam babo, aga od ribnika. Ja sam babo, tvoje čedo Iva. Od žalosti junak i ne čuje. On ne čuje što besedi Iva, već saleti svoje čedo Ivu, saleti ga da odseče glavu. Eto Ivi goleme nevolje. Hoće junak da izgubi glavu, da od koga, već od babe svoga. A kad vidi da će poginuti, dade pleća pak stade begati, za njim Đurađ pusti bedeviju, stani, ago, uteći mi nećeš. Brzo Đurađ sastigao Ivu i hoće mu da odseče glavu. Kad se vidi Iva na nevolji, on se maši u Jankesu pasu. Baci glavu age od ribnika. Baci glavu pred svog roditelja. Bog mi s tobom, roditelju Đurđu. Eto od glave age od ribnika. Kad je Đurađ ugledao glavu, baci mača u zelenu travu, pak on skoči iz bedevije stare, pod Ivanom konja prihvatio. Svoje čedo na ruke prihvati, pak Ivana i grli i ljubi. Hvala Ivo, moje čedo drago, koji iz babi zamenio glavu. Svoj gospodi obraz osvetlao, svoj gospodi i našoj krajini. Al što stursko ruvo oblačio? Malo babo dušu ne ogreši.
malo tebe ne pogubi sine. Ali Iva poče besediti. Roditelju Senkoviću Đurđu, po čem bi se mogao poznati da sam bio tamo na mejdanu kad s gospodom u divan iziđem? Gospoda mi ne bi verovala da sam tamo bio na mejdanu da odande obeležja nemam.